računajte da smo do sada obezbedili vakcinaciju i revakcinaciju za 1.400.000 ljudi. Ponosan sam na našu zemlju, ponosan sam na Srbiju, ponosan i njene građane, ponosan i na naš rad, uspeli smo da obezbedimo, to je ljudi više od realno 20% stanovništva, a punoletno stanovništvo svakako preko 25-26%. I uspeli smo da obezbedimo zahvaljujući prijateljima, zahvaljujući njihovoj podršci i zahvaljujući upravo našoj slobodarskoj politici. Napravit ćemo sve što moguće na osnovu isto tako ugovora i dogovora, da što brže, možda u junu, da Srbija ima ovde sipa, mogućnosti da sipa, pakuje i mogućnosti za distribuciju Sputnika V. Ovo je veoma važna faza. A kasnije, pa ja se nadam do kraja godine, i proizvodnju Sputnika V ovde u Srbiji, odnosno u Srbiji, biće zemlje proizvodnje Sputnika V za region.